Ćao, drage moje devojke, dobrodošli na moj kanal i hvala puno što gledate. Danas za vas imam tutorial, kao što možete vidjeti po naslovu, a to je ovaj look koji vidite sada na meni. Ovo je malo scary, odnosno ne znam kako vam se čini iz vaše perspektive, odnosno kako to izgleda na kameri. Meni se onako baš dosta dopalo, nije bio u planu ovakav Carmen, nije bilo u planu nešto ovoliko jako, ali dobila sam inspiraciju gledajući neke Instagram videe i pokušala sam nešto drugačije i moram priznati da mi se svidjelo. Recite mi vi da li mi se sviđa, ako mi se ne sviđa. Šta je tu za ovaj tutorial je situacija takva. Ovo je izgled koji sam prvobitno zamislila za neku smeliju mladu, za neku smeliju kumu, za neku jesenje zimsku svadbu. Onako, dosta viđam devojke po svadbama koje su zaista fantastične našminkane, vjerojatno su naravno tu u pitanju i profesionalni šminkeri, ali na svu sreću u zadnje vrijeme upoznajem dosta devojka koje obožavaju da se šminkaju same i koje to jako, jako dobro rade. I otud inspiracije za ovo, mene su nekako malo umorili klasični izgledi za svadbu. Bež, senka, malo brown u pregibu, neki nude karmin i to je to, blago rumenilo, breskvasto, nekako to me malo umorilo, mislim da za taj dan, ako volite šminku, a sigurna sam da ako ste kliknuli na ovaj video i nastavili da ga gledate, znači da volite šminku i da volite onako da se baš našminkate. Mislim da za taj dan treba da se proba nešto drugačije, zašto da ne. Ovo je onako prilično klasično, ako se izuzmu usne. Ja ću sada samo na brzaka popraviti ovaj karmin koji mi se onako dosta skupio ovdje. I to mi sve što mi dopada. Tako da eto, ako želite vidjeti kako sam postigla ovaj izgled i ove usta, nastavite gledati. Nemam nikakvu koncepciju kako će ovo da ide. U svakom slučaju znam otprilike što želim i kako želim da izgleda, ali da vas upozorimo napred, ovdje će sigurno biti iskorišćeno mnogo senki. Prvo što ću koristiti, pored pudera koji sam nanela da vas ne bi zamarala time prosto, je Revlon Photo Ready Airbrush Effect. Ovo je pudr koji sam koristila baš davno, znači godinama unazad i bila sam oduševljena sa njim i evo sad sam ga kupila kada je Revlon napokon ponovo stigao u drogerije. Pričat ćemo o njemu o tom potom. Dakle, ne mogu još ništa vam kažem, bukvalno sam ga tek sad nanela, a pre njega sam nanela primer, u pitanju je LOV Perfecting Mattifying Primer. Počinjemo s očima. Nemam bazu na očima, nisam stavila puder na kapke. Par vas se iznenadilo kako se to nekad nanosi puder pa primer za senke. Zaista nema pravila po meni, možda se nanosi ovako i onako. Postoje primeri za oči koji mi jednostavno ne smetaju da ih nanosim preko pudera, kakav je onaj Essence-ov kog izgleda očito nažalost više nema, a neki poput ovog, o kome sam vam pričala u prethodnom videu o proizvodima koje su me razočarali, ovaj ne moram se nanositi preko pudera nikako. Poslušat ću savjet mnogih od vas i pokušat ću da ga nanesem prstima, da vidimo da li će se nešto desiti. Ne znam sad da li vidite što se dešava. Dakle, jednostavno, zakači se za neki deo i ne mrda odatle. Ne može se razmaže i izblende ili šta već. Pokušat ću beauty blenderom da ga izblendam. Još gore. Pokušat ću između prstiju da ga razmažem, sad ću vidimo da li će nešto da se desi. Ja ovo stvarno ne mogu, već sam odlepila, ali pošto sam se već seznula, radim sa onim što se trenutno dešava. Ok, na ovom oku se kao nešto desilo, na ovom sam sad što zeznula sa beauty blenderom, tako da idemo ponovno. Ajmo sad ovako. Ako sad ovo ne bude funkcionisalo, znači pa sam u džubre, definitivno. Što mi se nakupi ovdje? Sada da imam neke sitne borice, to je doviđenje. I to nema nikakvu prekretnu moć, znači kapci mi se skroz vide. I ove moje venice koje imam. Iako one nisu nešto primetljive, jednostavno mi se smetaju i ne želim da se vide, ali dobro. Ok, ajde, sad se kao nešto desilo. Svejedno ovo ide džube. Prelazimo na senke. Paleta koju ću danas koristiti je ova bela čokoladna paleta. Možete vidjeti ovako. I pre svega ću koristiti ovu hladniju brown, neku taupe nijansu za pregib. Ne mogu da kažem, stvarno ova
Ovaj primer pojačava intenzitet senki baš, posebno kada ga sveže nanesete. Ali jednostavno, ne znam, mene prosto cela ta situacija više časovnog nanošenja jako iritira. Kao i prethodni put, idem da uradim jedno oko, zatim se vraćam i pokazujem šta sam uradila na drugo. Rešila sam da uradim bukvalno celu levu polovinu lica i nastavljamo dalje, odnosno počinjemo sa make-up tutorialom. Dakle, paleta koju, kao što sam već i rekla, danas koristim jeste bela čokolada. Nastavljamo sa unutrašnjim polovinom oka, koristim Crayon Jumbo Eye Pencil od NYX-a i nanosim je u unutrašnju polovinu oka. I ona će mi poslužiti kao baza za svetlije senke koje ću nanositi preko. Ukoliko ste malo prešli iznad bregi oka, samo izblendajte četkicom kojom ste blendali prethodnu senku koju ste nanosili u pregib. Koristim Art Deco senku u nijansi 373. Ona u sebi ima bukvalno milion sitnih zlatnih šljokica, u osnovi je bež. I nju nanosim pljosnatom četkicom preko ove bele olovke koje sam stavila kao bazu. Zatim se vraćam na paletu. Koristim ovu nijansu ovde kao highlight u unutrašnjem uglu oka i malo sasvim ću preći preko prethodne Art Deco senke koje sam nosila. Nju podižem i gore do obrve i tapnuću bukvalno mrvicu preko ove Art Deco senke. Zatim se vraćam na četkicu za blendanje i samo ću izblendati ako sam negde previše prešla preko ove brown senke u pregibu. Zatim idemo na tamnije senke. Prvo koristim ovu hladniju, tamno brown senku sa ovom pljosnatom kalenom četkicom 504 i sa njom ću imitirati eyeliner, odnosno samo želim da napravim granicu dok želim da mi idu tamne senke. Zatim ću sa ovom četkicom bukvalno izblendati sve kao unutra. Nemojte brinuti ako vam ova linija nije precizna, svakako posle tu dolazi i eyeliner i korektor koji će sve to regulisati. Dakle, bukvalno je guram kao unutra. Kao što rekoh, opet nije bitno da budete precizni, preko nje svakako ide naravno tamna senka, a to je upravo ova. Ovo je neka čokoladno, ljubičasto, brown senka sa sitnim šljokicama, odnosno sede pastaje, nema šljokice, pardon. Nisam se dobro izrazila i nju nanosim na spoljašnjem uglu oka. Ublendavam je na sredini sa ovom svetlijom senkom. To ćemo se naravno kasnije blendati dok ne dobijemo taj neki ombre efekt i neprimetan prelaz naravno. Zatim se vraćam na svetliju senku, odnosno Art Deco-vu senku. I tako ću i ove dve senke blendati dok ne budem zadovoljna prelazom. Znači, bukvalno vraćam se na jednu pa na drugu. Zatim idem na blendanje ove tamne senke, koristim ovu. Ona je onako ljubičasto brown, maltene je ista kao ova, jako je mala razlika u boji. S tim što je ovo potpuno mat i ona je idealna za pregib i za blendanje ovih senki. Koristim malo precizniju četkicu za blend. I trudim se da ovu tamnu senku koju blendam ne ubacujem više od polovine oka kao unutra. Trudim se da ove tamnije boje ostanu u spoljašnjem uglu. Zatim sa blendom čistom četkicom. Ukoliko vam negde fali boja, jednostavno se vratite na ovu najsvetliju nijansu koju ste prvo nanijeli u pregib oka da biste sve mnogo lepše izblendali, da bi sve dobilo taj efekat gradacije. Zatim idem ponovo na ovu najtamniju brown senku koju smo koristili kao eyeliner i nju koristim da bih pojačala intenzitet u ovom spoljašnjem V uglu. I
I vraćam se na ovu sedefasu. I njom još jednom prelazim sve ovo što sam radila od sada. Vraćamo se na četkicu za blendanje. Zatim idemo na highlight ispod obrva. Koristim ovu belu senku koja ima jako, jako malo sedefa. Skoro da je mat, a opet se više presijava onako, bukvalno kao highlight. Vraćam se na ovu i sa njom opet idem u unutrašnju očiju. Za slučaj da mi se nešto skinulo. A onda nanosim ovu koja je kao neki duohrom efekat. I nanosim je uskroz spoljašnji ugao ispod obrve. Prelazimo na eyeliner. Moj omiljeni Maybelline Master Precise. Neka od vas me je pitala gde ga možete naći. Možete ga naći u bilo kojoj drugeriji ili u DM-u, bilo gde da prodaju Maybelline. Na brzaka ću naneti korektor ispod očiju pa se vraćam sa tamnim senkama koje idu na donji kapak, odnosno ispod oka. Ok, korektor koji sam koristila je Catrice Liquid Camouflage. Moj je u nijansi 20 Light Beige. Setovala sam deo ispod očiju sa Stay Matte Mellowing puderom u nijansi 03 Peach. I zatim idemo na senke koje idu ispod oka. Dakle, kao što sam već i rekla, ove dve ću pomešati i preciznom četkicom za eyeliner, odnosno za obrve ili za što već volite da koristite ove četkice, nanosim direktno ispod oka. Zatim preciznijom četkicom blendam sve ovo. Zatim idem na maskaru, trepavice i vraćam se sa ostatkom lica. Trepavice i maskara su tu, trepavice koje sam koristila su Ardell Demi Wispies. Za devojke koje su me pitala gde mogu naći ove trepavice, ostavit ću vam link ispod gde ih možete kupiti, poručiti ili kako već želite. Ako imate Alexander Cosmetics u vašem gradu, u vašem kraju, eto, tu ih možete kupiti. A ako nemate, možete ih poručiti preko njihove online radnje. Kažem opet, adresu i link ću vam ostaviti ispod. Zatim sam koristila Maybelline Colossal Go Extreme, moju omiljenu maskaru, jedinu koju vidite u mojim videima, obećavam, bit ću malo maštovitija, onako poveću neke druge maskare, pa probat ću ih, ali šta ću kada nekako najviše volim ovu i njoj se uvek vratim koju god da kupim. Prelazimo na obrve, već znate, Long Stay Golden Rose-ova olovka za obrve, moja je u broju 102 i ovdje ću vam ubrzati jer ste verovatno već u skoro svim mojim tutorialima vidjeli kako radim svoje obrve, koje vam se, by the way, koliko sam skontala i ne sviđaju baš, ali poradit ćemo i na tome. Pretpostavljam da mi je ova olovka pretamna ili šta već, ali prosto kod mene ne funkcioniše da mi ovaj unutrašnji deo obrve bude onako svetliji i ovaj tamniji, jednostavno ne funkcioniše, izgledam smešno, tako da potrudit ću se da promenim nešto u tom slučaju zato što vidim da vam baš bode oči. Zapravo sam skontala da ja ovako sad sebe kad vidim ogledalo, moje obrve uopšte ne izgledaju tako intenzivno i oštro i jako. Ali kad pogledam sebe u kameri i na svo ovo jako svetlo, jer mi faca još izgleda pritom i svetlije i belje i tako to, onda mi obrve izgledaju onako malo zastrašujuće. Ali dobro, nije da se pravdam. Ovo što sam sada nosila je Essence Make Me Brow. Neko od vas mi je, odnosno neka od vas mi je preporučila ovo i oduševljena sam, samo što sam se zeznala što sam uzela ovo svetlije za plavuše, trebala sam da sam ono tamnije. Međutim, i ovo mi sasvim ok odgovara. Drži mi obrve na mestu baš lepo i ima u sebi neke sitne dlačice i onda kada ne želim da crtam obrve, samo stavim ovo i zaista gledaju super, verovatno mnogo prirodnije, a to je ono što vi volite. Ja baš i ne, ja sam veliki ljubitelj jakih obrva, što ovi već i rekao možete videti i primetiti. Idemo na ostatak lica, odnosno na konturisanje, rumenilo, highlight i tako dalje. Dakle, NYX Highlight and Contour paleta, Expert Face Brush od Real Techniques-a i ova brown nijansa za konturisanje. Pew, pew, pew.
Zatim, najomiljeniji highlight na planeti Zemlji, jedini highlight koji onako koristim, onako baš želim budem glamurozna i ultra ultra fancy, u pitanju je MAC-ov pigment u nijansi vanila, već sam i zaboravila i pričala sam o ovome milijardu puta i znate da obožavam ovaj proizvod i da je više namenski. Dakle, uzimam sa ovom Real Techniques-ovom setting brush, odnosno četkicu za setovanje, uzimam sa poklopca, jako, jako malo, vodite računa, ovo je jako pigmentovano i nanosim ga na jagodice. Na ovome će se završiti moj highlight. Zatim prelazimo na rumenilo Deborino 24 Rame, pisat ću vam ovdje negdje gore, blašova 5-5 četkica, obožavam ovo rumenilo, zaboravila sam totalno na njega, baš ga dugo nisam koristila, predivno, predivno, naročito kad dođe ovako ovo hladnije vrijeme, obožavam da ga koristim, zapravo obožavam da ga koristim i leti i zimi. Znate, već 32 blašova za blendanje svega na licu, a u nastavku je beauty blender, ako ste negdje malo proterali, što sve sa ovakvim proizvodima može jako lako desiti, obzirom da su vrlo pigmentovani. To je to što se tiče lice, neću više nikakve konture pojačavati, želim da ovo bude onako prirodnije, obzirom da je ovo izgled za svadbu, za mladu, za kumu ili za gošće na svadbi, prosto na ovome se sad završava. I prelazimo na najzanimljiviji deo ovog luka, a to su usne. Za ovaj izgled možete naravno nositi i neki nude karmin, neku boju mesa, ali ja ću se osmeliti i danas koristiti jednu malo drugačiju metodu ombre efekta na usnama. Ako ne bude funkcionisalo, bože moj, skinut ćemo ga pa ćemo pokazati sa nekim drugim karminom kako to funkcioniše. Ovo sam vidjela na Instagramu i evo, ono što će mi trebati jeste crna olovka za oči, koristim ovu Formarovu, waterproof je u pitanju, bože pomozi, zarezana je lepo. I na ovim spoljašnjim uglovima usana ćemo staviti crni eyeliner, da, odnosno crnu olovku za usne. Bože pomozi. Dobro, dakle izgledam kao Johnny Depp u Piratima sa Kariba. Ajde, Diana, ozbilj se. Dobro, testiramo hakove. Dakle, koristim jednu pljosnati onako četkicu za karmin. Da bih sve ovo kao nešto izblendalo, ne znam ni ja. Ajmo sad probamo sa karminom. Dakle, Aurin Absolute Matte 6.5. I da vidimo na što će ovo da liči. Ok, ovo sad u početku izgleda zastrašujuće. Ovako, sačekat ćemo da se osuši prvi sloj karmina. Pošto je, kao što sam već i pričala o tome, fora sa ovim aurinim, karminima da nanesete barem dva sloja kada su tamni karmini u pitanju. Ne znam šta vi kažete, ovo je možda više ispao kao Halloween tutorial. Šta mislite vi o tome? Nemam pojma. Hajde da namestim kosu, pa se vraćam ubrzo. Nadam se da ne izgledam kao vampir. Ne znam što vi kažete, da li vam se ovo sviđa. Ako vam je ovo sve zajedno too much, naravno, kažem opet, možete se opredeliti za neki nude karmin, za neki karmin boje mesa. Meni se prosto ovo jako dopada. Super mi je čak i za neki izlazak, što da ne, za neki klub. Prvobitno je ovo trebalo kao da bude neki make-up look za svadbe, za neku smeliju mladu, za neku smeliju kumu, ali naravno sa drugim karminom apsolutno može da bude i za neku prirodniju mladu, za neku devojku koja prosto ne voli jake oči i jak karmin. Nadam se da vam se ovaj tutorial dopao, ako jeste obavezno ga lajkujte. Šaljite mi vaše predloge šta želite da vidite sljedeće i to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ljubim vas puno, vidimo se za koji dan u novom. Ćao!